Ni 20 godina nakon bombardovanja traume koje su proživjeli građani nisu prošle. Zvuk sirene i danas izazove strah i sećanje na sve žrtve NATO agresije. Nišlije se tih dana jako dobro sećaju i nadaju se da se takva stradanja nikada više neće ponoviti. Koliko je bilo strašno, kako ste tada, gde ste bili, kako ste se snalazili? Samo u krovište dole, u podrumu. I? Pa ništa, sedimo 78 dana, koliko beše 89 i toliko. Da li se nekoga izgubili ili znate nekog koji... Nisam nikoga izgubio. Bilo opasno i ne povratilo se više. Da li su ostale traume? Jesu. Ja sam tad bila mlađa, ali sećam se, bilo je opasno. Šta je bilo najstrašnije? Sirene i uzbuna i bombe kad su padale. Sutra će povodom dana sećanja ponovo saglasiti sirene. Koliko vas to već ponovo vraća u... Već mi prolazi kad pričam sa vama. Već mi je za prolazi. I svaki dan strepili, gledali u nebo, gde će, šta će, kao kuće. Ma to je nezaboravno, to i upravo o tom pričamo sada. Šta je najtraumatičnije ostalo? Da? Sve je ostalo zato što sam samo slušala ko je povređen, ko je poginuo, gde su eksplodirale bombe. Pa to je bilo strašno. Mislim, kad je čovjek na licu mesta, da je lakše bilo istrpiti nego kad čovjek zna da ostavi sve svoje i svakoga svoga, pa čeka šta je sa nekim bilo. Užas. Prvi dan, prvu noć sam bila dole u podrumu, soliter. Rekom, ako se sruši soliter, zatrpa nas tu žive dok otkopaju, nećemo biti više. I onda sam bila u stanu, ali nikad nisam legla pre 2 sata, jer oni su obično negdje oko 1-2 sata išli. I od onda sam počela da se tresem, strahovito, i stalno sam tako bila napeta, i od onda u stvari i vučem Parkins. Najstrašnije mi je bilo zato što sam gledala bombardovanje Duvanske, to je bilo, mislim, plamen, nebo svo osvetljeno. Ali uopšte, mislim, dok im čujem zvuk, već sam bila sva van sebe. Sutra će se oglasiti sirene, koliko to podsjeća i vraća ponovo da se prožive iste traume? Toliko da ću da se sva naježim i... Ne volim da čujem ni recimo kad prolaze hitna pomoć ili vatrogasci. I Sirija me podsjeća na to i svaki dan kad gledam se rastužim i razplačem od one tuge što rade. Tema večerašnje emisije NATO bombardovanje tadašnje Savezne republike Jugoslavije. Da vas podsjetim da je za 78 dana bombardovanja Niša poginulo 56 Nišlija, od tog broja 26 civila, dok je 260 ljudi ranjeno. Srušeno je 120, a oštećeno oko 3500 stambenih, infrastrukturnih i vojnih objekata. Kao što već znate, u Nišu se večeras održava ceremonija obeležavanja početka NATO bombardovanja tadašnje Savezne republike Jugoslavije. A mi večeras govorimo o aktivnostima medicine rada tada u najkritičnijem trenutku za Saveznu republiku Jugoslaviju. Stoga su moji sagovornici upravo iz Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika, profesor dr. Jovica Jovanović, on je specijalista medicine rada. Dobro večer, dobrodošli, hvala što ste ovde. I magister Goran Manić, on je magister fizike, čovek koji je vršio merenja upravo nakon bombardovanja. I za vreme bombardovanja, tako je, ali vi ste nekako u direktnoj vezi sa tim osiromašenim uranijumom, imajući u vidu da kad god pomenemo NATO bombardovanje, prva asocijacija je osiromašeni uranijum. Je li tako, zbog radioaktivnosti i tako dalje, i već ste jednom gostovali u ovoj emisiji. I dajte da ponovimo neke elementarne podatke. Koliko lokacija je zapravo bombardovano osiromašenim uranijumom? To je negde najvažnije zbog radioaktivnosti i zbog toga što se zaista ponovo aktualizovala ova priča. Dakle, imamo povećan broj obolelih od kancera na teritoriji čitave Srbije i sada se otvorilo to pitanje da li je to u direktnoj vezi sa NATO bombardovanjem tadašnje SRJ pre 20 godina. Da, pa ovako... Osiromašeni uranijum je masovno korišćen na prostoru Kosova i Metohije. Postoji mapa gde je korišćena municija sa osiromašenim uranijom koju je dao sam NATO i može lako da se nađe na internetu. Osim toga što je NATO priznao 112 lokacija,
na kojima je korišćen municija sa osiromašenim uranijumom. Na području juga Srbije, znači van Kosova i Metohije, bombardovane su 4 lokacije i to su lokacija Reljan, Bratoselce, Pljačkovica, to je brdo iznad Vranja, gde je repetitor RTS-a praktično srušen tom municijom sa osiromašenim uranijumom. I selo Borovac, isto tako na jugu Srbije, u blizini Bujanovca. Znači, to su selo u okolini Preševa, Bujanovca i brdo iznad Vranja. Te 4 lokacije su jedino bombardovane osiromašenim uranijom, municijom kalibra 30 mm. Možemo da pogledamo i pokrivanja koje sam pripremila, upravo za to imajući u vidu da ste vi objavili sve te podatke, da merenje, vaš zavod. Naš zavod, znači Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika iz Niša je obavio od početka, znači bombardovanja, mi smo stalno uzimali uzorke. To sam htjela da vas pitam. Čekajte, koliko ste vi u datom trenutku imali ekipa? Eto, ja sam rekao, znači vi ste u trenutku bombardovanja i odmah dan iza toga obilazili lokaciju. Mi smo praktično sve vreme bombardovanja, znači od drugog dana, da tako kažem, smo već imali uzorke projektila kojima je gađana komanda grada. Tako da smo uzeli uzorke tih Tomahawk rakete, kao i tog građevinskog materijala koji je nastao zarušavanjem tog objekta. I znači redom kako su oni gađali ovde u okolini grada Niša, tako smo mi radili uzorkovanje tih svih ubojnih sredstava, delova, znači eksplozivnih naprava, od kasetnih bombi, onih takozvanih grafitnih bombi, a to su zapravo aluminijumska vlakna i staklena vlakna kojima su oni uništavali naš energetski sistem. Da, govorit ću mi o tome. Onda su tu bili uzorci puno, znači projektila Tomahawki, kasetnih bombi, aviobombi, svih različitih vrsta projektila. Radili smo puno lokacija i van Niša, recimo. A čekajte, da li ste vi obilazili ta mesta ili su vama donosili uzorke? U dobroj meri smo mi uzorkovali, recimo repetitor na Jastrebcu, na Velikom Jastrebcu smo mi uzorkovali i analizirali. Zatim nam je veliki broj uzoraka donosila Vojska Jugoslavije, recimo kada je gađan onaj voz. Ali to može biti isto kada vam neko donese uzorak i kada vi izađete na lice mesta? Znate šta, u principu ja verujem da je to uzorkovanje kvalitetno uradila i Vojska Jugoslavije, pošto je imala svoju ABHO u jedinicu, da tako kažem, pri Trećoj armiji, tako da su oni donosili delove isto od tih ubojnih sredstava. Recimo kada je bilo ono 12. ako se dobro sjećam, 12. aprila je bombardovan onaj voz na mostu, to je Sarajevski most u Grdeličkoj klisuri, tako da smo radili analizu i tih uzoraka i nismo otkrili prisustvo osiromašenog uranijuma. Zatim čitav niz, da kažem, mostova i drugih vojnih objekata, recimo, sećam se i podzemnih objekata u Kuršumli, koji su na početku rata bombardovani. Neki smo veoma detaljno istraživali. Vratit ćemo se na to, samo da zaokružimo ovu priču. Rekli smo 4 lokacije na teritoriji van Kosova i Metohije. Ovde se otvara pitanje za koliko je ta doza radioaktivnosti bila veća od dozvoljene doze i da li možemo to dovesti u direktnu vezu sa povećanim brojem obolelih od raka. Na toj teritoriji su se pojavile informacije da su upravo ljudi iz okoline Vranja češće oboljevaju od raka. Moguće je, znači, posebno je opasno neposredno u trenutku da istavat tom municijom stvori se takozvana radioaktivna prašina, znači. Taj uranijum se, kada udari u čvrste predmete, on se spali, da tako kažem, i pretvori se u veoma finu prašinu uranijumovih oksida. I jako je opasno udisanje tih oksida. Znači, ljudi koji su bili u vreme dejstava i veoma blizu dejstava, jesu zaista pod zdravstvenim rizikom oboljevanja usled prisustva osiromašenog uranijuma. A kad kažete tu i u blizini, koje je to daljina? Vidite, to je teško proceniti, zavisi znači od toga u kom je smeru duvao vetar i pozicija znači tih ljudi gde se nalazilo. I da li je nešto nakon toga rađeno, je li tako? Da, vidite, sve te 4 lokacije van
Kosova i Metohije. Država je veoma odgovorno uradila, tako da je dekontaminirala sva ta područja. Ali tek posle završetka bombardovanja. To posle završetka bombardovanja. I koliko godina nakon? Ono što je bitno isto da se ne zaborave, znači ove lokacije koje su bombardovane na Kosovu i Metohiji, tamo je bilo puno i naše vojske, bilo je i stanovništva, tako da su oni bili izloženi u tim trenucima, da kažem, i danima neposredno posle toga, budući da ta prašina lebdi, slobodna, da tako kažem. Osim što se tiče doza, mislim, sam metak koji je tako korišćen i kod nas municija 30 mm, to su metkovi dužine oko 10 cm. Kontaktna doza prema agenciji, Bečkoj agenciji za atomsku energiju IAEA, skraćeno, je 2 milisiverta na sat. Ali to znači, ukoliko bi taj metak stavili u džep, koji bi bio, znači da bude direktno u kontaktu sa telom, da tako kažem, vi ćete praktično za jedan sat primiti dozu koja je dvostruko veća od godišnje doze koja je dopuštena za stanovništvo, da tako kažem. Znači, pojedinac iz stanovništva bukvalno primi za pola sata godišnju dozu. Eto tako, to je da imate predstavu o gama dozi koja potiče od samog metka. Tako da moguće da je neko to stavi u džep i zaista može da ima posledica ako ga duže vremena drži. Znači, to ne znači da će ono boleti ako drži taj metak i ako je primio dozu od jednog milisiverta. Ali za stanovništvo je tako projektovana ta mera zaštite od zračenja da je ta doza preko prirodnog fona 1 milisivert za godinu dana. E dobro, profesore Jovanoviću, evo čuli smo na teritoriji grada Niša nije bilo bombardovanja osiromašenim uranijumom, ali tu se sad otvara pitanje da li je naša životna sredina jako puno bila zagađena usled gađanja nekih određenih meta, poput Petrohemije. Imate li vi saznanje da li je neko kontrolisao zagađenost vode, zagađenost vazduha? Jer mnoga postrojenja su gađana projektilima, je li tako? Da. Pa osim ovog osiromašenog uranijuma koji je u upotrebi negde od 90. 91. godine u Zalivskom ratu i prema iskustvima drugih zemalja kod vojnika koji su učestvovali u Zalivskom ratu kada je NATO agresor gađao tenkove, dolazilo je do oslobađanja velike količine prašine radioaktivnog osiromašenog uranijuma. Potom je usledila kopnena ofanziva kada su američki vojnici zauzeli deo te teritorije koja je bila i kontaminirana. Oni su ulazili u te tenkove. Što znači da se to odrazilo i na njihovo zdravlje. Oni su ulazili u te tenkove, slikali se, kao pobednici slali slike kući. Međutim, posle izvesnog perioda, posle 10 godina, prema podacima iz literature, kod velikog broja vojnika su zabeležene te maligne promjene, baš kod onih koji su neposredno došli u kontakt, neposredno baš sa kontaminiranim mestom, koji su obolevali od tih malignih hemopatija, koji su imali potomstvo sa kongenitalnim malformacijama, koji su imali i skoro 50% tih vojnika je demobilisano zbog tih zdravstvenih problema. Sličan problem je bio i kod vojnika KFOR-a koji su bili posle 1999. godine locirani na Kosovu i Metohiji. Italijanski vojnici su u velikom procentu oboleli od Hodgkinovih limfoma, od malignih bolesti. I oni su dokazali na sudu i njihove porodice su dobile velika obeštećenja koje se iznose negde i visina 200.000 eura do 1.400.000 eura. Svi vojnici KFOR-a koji su zaposlili teritoriju Kosova i Metohije su dobili uputstva, pisane uputstva da je zona koja je opasna za dejstvo osiromašenog uranijuma negde 500 metara od kontaminiranog područja. A naročito opasna zona 10-50 metara i prilaz toj zoni bez ličnih zaštitnih sredstava nije dozvoljen. Oni u početku nisu ni konzumirali ni vodu, ni hranu sa tog područja, nego su dobijali svoju, jer taj osiromašeni uranijum ulazi u ekosistem, ulazi u vodotok, ulazi u biljni, u životinski svet, u lanac ishrane, tako da on samo cirkuliše. On jeste osiromašeni, ali on je ipak alfa i beta emiter. On emituje pretežno alfa i beta zračenje, koje nema veliki domet
light, kao što to ima X i gamma zračenje, ali ima veliku moć ionizacije i kada se unese inhalacijom ili putem hrane, on stvara veliku ionizaciju, stvara ionske parove, slobodne radikale koji uništavaju ćelije i posle 5, 10, 15, 20 godina te ćelije koje su, na koje je delovalo siromašeni uranijum i slobodni radikali se transformišu u malignu ćeliju. Naravno, dobro, ali možete li vi evo da nam kažete da jednostavno sada zaista NATO bombardovanje u tom nekom segmentu uzima danak ovdje u Srbiji imajući u vidu da imamo povećan broj obolih? Na indirektan način? Mi imamo povećan broj obolih od malignih bolesti. Naravno, i u svetu se beleži povećan broj obolih ljudi od malignih bolesti. Ali ono što je karakteristično za nas, što sam čuo od onkologa, je da su prisutne teže forme malignih bolesti koje ne reaguju na ovu terapiju. Već je smrtnost. Praktično, mi smo prvi u svetu od smrtnosti od malignih bolesti. A kako to objašnjavate? Možda je to posljedica nekih problema koji su vezani za zdravstveni sistem, ali možda i posljedica tih opasnih, agresivnih formi malignih bolesti koje su nastale ne samo zbog osiromašenog uranijuma, nego i ovo što ste pomenuli, zbog velikog broja hemijskih agenosa koje su također ispušteni u životnu sredinu. Bombardovana je petrohemija, Jugopetrol, skladište benzina, skladište nafte, naftnih derivata. Reketirani su, u početku su elektropostrojenja gađena grafitnim bombama. Međutim, zahvaljujući velikom psihofizičkom naporu i angažovanju naših ljudi iz elektroprivrede, u roku od 24 sata je to otklonjeno. Mi smo u jednom momentu imali da je 70% Srbije bez električne struje. To je rešeno unutar prvih 24 sata. Međutim, kasnije su oni gađali trafostanice. Trafostanice imaju ono što ih karakteriše, to su velike količine tog ulja, trafo ulja, koje je po sastavu piralen. Kada dođe do gađanja tih trafostanica, oslobađaju se velike količine piralena u vazduh. Koji je jako štetan, jel da? Koji je jako štetan. On ima i kancerogeno, i mutageno, i teratogeno dejstvo. On deluje na reproduktivni sistem, izaziva sterilitet. Tako da je to veoma, a njegov vek, poluživot je 100 godina. Znači, on može da opstane 100 godina u zemljištu, u vodi, u vazduhu, u hrani. Ali imam dva pitanja za vas na osnovu ovog poslednjeg što ste rekli. Da li postoji nekakva preventiva u datom trenutku ili ne, nakon bombardovanja, to je to i šta sada? Dolazi do oslobađanja velikih količina tih hemijskih materija. I sa druge strane, mi možemo očekivati ovakvu tendenciju i dalje. Porasta broja obolih. Verovatno, da, verovatno. Kontaminirana je, to je jedna ekološka katastrofa koja je pogodila našu zemlju. I ne samo našu zemlju. Ti oblaci dima su prelazili i granice. Hemikalije ne znaju za granice. Dobro, ovdje se otvara pitanje da li je voda, kvalitet vode, kontrolisan u kontinuitetu, baš u to vreme, u tih 78 dana bombardovanja. Ja sam čitao jednu interesantnu doktorsku disertaciju koleginice sa biološkog fakulteta, gde je posle reketiranja zastave u Kragujevcu merena količina bifenila, polihlorovanih bifenila u vodi lepenice. I nađene su povećane koncentracije polihlorovanih bifenila koji su jako kancerogeni i mutageni. Slične rezultate su našli i kolege koji su merili to u Dunavu i u slivu Morave. Znači, to je nešto što je prisutno. E sad, kakve će to opasnosti po zdravlje, tek će vreme će to pokazati. Dobro, moramo da napravimo pauzu, gledamo reklame, pa onda nastavljamo razgovor u studiju uz napomenu da su svi ovi vaši rezultati i vaše merenja, da su oni objavljeni u jednoj knjizi, je li tako, koja je štampana na nivou čitave republike. Pa da, oni su dostavljani državnim organima, vojnim, civilnim državnim organima, a postoji najbolju informaciju o tome koji su sve industrijski, da kažem, objekti, rafinerije, da tako kažem, i druge fabrike bombardovane i koje su ekološke, da tako kažem, posledice usled bombardovanja su u jednoj knjizi koja se zove Darovi milosrdnog anđela Mirjane Anđelković-Lukić.
Znači, tu ko je zainteresovan može da vidi tu spisak svega, da tako kažem, što je uništeno, a što je moglo da utiče na... lokacije. Da kažemo da ste dobili orden za zasluge u odbrani bezbednosti prvog stepena ste dobili orden. Jeste, ja sam odlikovan. Tadašnji državni vrh, je li tako? Jeste, ja sam odlikovan ordenom za zasluge u odbrani bezbednosti prvog stepena, tad za vreme rata. Inače, interesantno je da ovaj osiromašeni uranijum, vidite, posledice delovanja osiromašenog uranijuma su bile sagledane u svetu i pre NATO bombardovanja na SR Jugoslaviju. Recimo, 1996. godine u Ujedinjenim nacijama se glasalo o tome da se zabrani upotreba osiromašenog uranijuma. Međutim, Amerika je praktično uložila veto, mnoge članice Evropske unije su bile uzdržane, da tako kažem, tako da nije došlo do zabrane na globalnom nivou. Nastavit ćemo u tom pravcu, samo da pogledamo reklamu, izvinjam se, gledamo reklamu. Šta vi mislite, profesore, u vezi, dakle, povećanog broja dece obolih od leukemije? Vidite, maligne bolesti su veliki zdravstveni problem. U njihovom nastajanju utiče veliki broj faktora koje mi znamo i koje ne znamo. Postoje faktori rizika, kao što su gojaznost, pušenje, konzumiranje alkohola, virusne infekcije, ostali delovanje faktora na radnom mestu, ali sigurno jedan od faktora koji može da bude pripisan u nastajanju ovih malignih bolesti jeste i osiromašeni uranijum i stres koji smo svi mi doživjeli tokom NATO agresije. Stres je jedan značajan rizikofaktor koji remeti endokrini sistem, remeti hormonalni status, koji deluje na imunitet, pada imuni odgovor i sve su to predisponirajući faktori koji mogu da doprinesu bržem nastajanju malignih bolesti. Skupštinska komisija je formirana maja 2018. godine i ona ima rok da, ako se ne varam, do kraja 2020. godine kompletira svoj izveštaj vezan za posljedice NATO agresije. Ovo su prvi preliminarni rezultati koji ukazuju na povećenu osetljivost određene populacione grupe, to su deca, i oni su, koliko sam ja razumeo, ja nisam član te komisije, ali sam video da su oni svoj izveštaj zasnivali na izveštajima ozbiljnih institucija države Srbije, kao što je to Institut za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut. Učestvovali su značajni eksperti iz ove oblasti i svi zavodi za zaštitu zdravlja na teritoriji Srbije. Znači, jedno ozbiljno istraživanje, jedna ozbiljna statistička analiza koja je isključila baš kod dece uticaj gojaznosti, uticaj pušenja, fizičke neaktivnosti, tako da se svelo na uticaj nekog favorizujućeg faktora koji je doveo do povećane osetljivosti za nastajanje malignih bolesti u toj populacionoj grupi. Dobro, ali sada tu otvaramo pitanje i boraca koji su boravili, dakle, na Kosovu i Metohiji te 99. godine. Da li se neko njima bavio u ovom proteklom periodu u smislu da proprati upravo njihovo zdravstveno stanje u ovih nekoliko godina? I bijući u vidu da su ove druge države obratile pažnju upravo na te vojnike koji su boravili na Kosovu. Naravno, borcima se bavili zdravstvena služba Vojske Srbije, odnosno tadašnje Jugoslavije. Vršena su neka ispitivanja na Vojno-medicinskoj akademiji. Kod određenog broja vojnika su nađene čestice osiromašenog uranijuma u plućima, koje su i 7 godina posle ekspozicije se zadržale, ostale u plućnom i iz bronhoalveolarnog lavata su oni izolovani. Izolovali su nanočestice koje su posljedice delovanja osiromašenog uranijuma. Takođe su vršena istraživanja vojnika i radioaktivnost urina je merena kod vojnika i nađena je povećana radioaktivnost urina, jer osiromašeni uranijum, osim toga što ispoljava štetno dejstvo na hematopoezni sistem, on ulazi u krvotok, deluje na sve sisteme, možda dovede do plastične anemije, a možda i u suprotnom pravcu da krene proces u pravcu maligne proliferacije ćelija. Takođe deluje i na bubrege, on je jako nefrotoksičan i otud ta povećana radioaktivnost urina kod tih vojnika. Samo da čujemo gaduza pa ćete nastaviti, izvinjam se, samo kako ne bi čekao. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče.
Poštovanje, izvolite. Hvala takođe. Slušamo vas. Žarko Damjanović ovde na telefonu. Hteo bi da pozdravim mog rad druga Gorana, da mu poželim puno sreće u životu. Hvala puno, Žare. Da mu kažem da se sećam svakog detalja, pošto smo zajedno i neposredno sarađivali. Stvari, ja sam bio nadređen u to vreme, ali koje smo sve probleme imali od nabavke lima nekog i tako dalje. Tako da. Gorane, puno te pozdravljam. Hvala puno. Hvala, Žare. I profesora, kao i vas u studiju. Hvala vam. Imate li neko pitanje? Nemate? Nema pitanja. Svega se sećam, evo je. Da. I tako dalje. Hvala vam. Hvala vam. Da proverimo drugu telefonsku liniju, ne, gledalac je odustao. Nastavite, profesore, dakle, u vezi ispitivanja vojnika, njihovog zdravstvenog stanja. Što se tiče ti ljudi, ti vojnici, pripadnici rezervnog sastava su posle završetka NATO agresije se vratili na svoje radna mesta. Oni su u domenu interesovanja službe medicine rada, ukoliko rade na radnim mestima s povećanim rizikom. Oni dolaze na redovne sistematske preglede i mi smo tu nalazili neke poremećaje na nivou pluća, na nivou hematopoeznog sistema. Međutim, kažem, da bi nastala maligna bolest, potreban je jedan duži latentni period koji se kreće za maligne bolesti hematopoeznog sistema 10 godina, a za ostale, kao što je to karcinom pluća, i period latencije i do 20 godina. Tako da mi, posle svih tih ratnih operacija, imamo poznate sindrome. Posle Zalijskog rata, koji sam na početku pomenuo, 90. Mi imamo sindrom Zalijskog rata sa svim onim posljedicama, povećan broj malignih bolesti, povećan broj slučaja posttraumatskog stresnog sindroma, povećana depresija. Posle rata u Bosni mi imamo takozvani bosanski sindrom, gde takođe imamo, mi sad u Bosni imamo situaciju da se hoteli pretvaraju u bolnice za lečenje malignih bolesti. Povećan broj malignih i kod sve mlađih populacijonih grupa. Ranije se maligne bolesti javile kod starih ljudi. Sad imamo i kod mladih ljudi. Posebno su Hadžići bili. Posebno Hadžići i Han Kjesar. Sigurno, to su te dve lokacije koje su i... Samo da čujemo kada se Hao, dobroveče. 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 Izvolite. Želim pozdrav vama i vašim gostima. Hvala. Hteo bih da postavim jedno pitanje. Izvolite. Šta će biti s onim ljudima koji su bili u vojnoj bolnici, koje sa helikopterima donošeni ranjenici, svi sa Kosova odozdo? Kako ti ljudi treba da se osjećaju? Da li su i oni zaraženi ili nisu? Kako mislite zaraženi, molim vas? Pa to je što je NATO bombardovao na Kosovo, gde su naša vojska bila... Da, razumem, da, hoćete da kažete da. Nije bitno, pa su donešeni u vojnu bolnicu ovde kod nas u Nišu. Da. A drugo pitanje, moje dete začeto 99. rođenje novembra. Da li ima neke posljedice posle toga? I treće pitanje, družice, posle svega kad čujemo ovako, Albanci što hoće da nas napadaju, moje dete je dobilo poziv da ide da se prijavi tamo za vojsku, na obuku. Kako ja da pustim moje dete posle svega ovoga? Objasnim, neka stručac, možda gospoda tu nije, svaka čast gospodine što obeštavaju, ali vera, pravo pričaju. Ali kako ja moje dete da pustim danas da ide, gde ga zove država, da ide da se prijavi na ovo, sutra ne ostaje očekom od moje dete, da umre, ili, ne znam, ili da pokine, ili da ga te ruka, znači stvarno ne zna više. Da. Hvala vam puno, da. Da čujemo još jednog gledaoca, pa ćete onda odgovoriti našem gledaocu. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Halo. U programu ste, gospođo. Slušamo vas. Dobroveče. Dobroveče. Želim da pozdravim vas u studiju. Drago mi je što pričate o toj temi i baš na današnji dan, što je žalostno. Meni su poginuli u Sloborici zet. Sestrić mi je umro, bio je na Kosovu sa policijom tamo i od raka pluća je umro. Kažete mi kome trebam da se obratim i šta može da se prikupi od dokumentacije, sva dokumentacija je u Beogradu. Da.
Gosti i večerašnji sagovornici nisu kompetentni konkretno da vam daju odgovor na to pitanje. Ja mogu da vas posavetujem samo da se javite advokatu Srđanu Aleksiću koji iz Niša, advokatu Srđanu Aleksiću, koji je pokrenuo upravo tu stvar da se tuže, da se tuži NATO alijansu. Samo nađite dakle advokata Srđana Aleksića. To je odgovor. Hvala vam puno, hvala. Da čujemo narednog gadoce. Halo, dobroveče. Dobroveče. Utišajte to na vašem televizoru, molim vas. Izvolite. Halo. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite, dobroveče. Jedno pitanje za gospodu, kako ovi ljudi da se javljaju ponovo i ko će ovom narodu koji smo učestvovali, bio sam u dva rata, i ko će nama da pomogne za posao i za ostale preglede u životu. Dakle, mi znamo koji smo učestvovali u ratu da imamo, da smo zdravi, da bolujemo od nekih i naših kolegi i drugovi koji su već oboleli. Kad nemamo od ove države nikakve pomoći za lečenje i ostale probleme. Dok su u drugim državama, na primjer u Hrvatskoj, pomogli svojim borcima, a naša država nama ništa nije pomogla. Hvala vam, hvala. Hvala. Dobro, hoćemo da najprije damo odgovor našem prethodnom gledalcu, pre naše gledateljke, koji je pitao dakle, za one ljude koji su boravili dakle, na Kosovu i Metohiji pa su prebačeni u vojnu bolnicu. Da. Pa ako sam dobro razumio gledalca, ti borci koji su bili na Kosovu, ukoliko su bili neposredno u blizini kontaminiranih lokacija, da bi bili oni kontaminirani osiromašenim uranijom, potrebno je da projektil pogodi metu. Znači da pogodi oklop tenka ili neki tvrdi. Prilikom tog pogotka se razvije visoka temperatura zahvaljujući radioaktivnom plutonijumu, koji je također sastavni deo tog projektila. I razvija se temperatura od 1000 do 2000 stepeni Celzijusovih, kada čitava poseda tenka sagori, a razvije se oblak tog radioaktivnog osiromašenog uranijuma. Oni su ili udahnuli ili nisu tu količinu osiromašenog uranijuma. Kada su oni došli u Srbiju, oni više nisu opasni po okolinu, tako da praktično, naravno, taj oblak osiromašenog uranijuma može da se širi i do nekih 50 km, ali koncentracija uranijuma je vrlo slaba. Znači, najopasniji su oni koji su što bliži, znači do tih nekih 500 metara od mete koje je pogodila. Naravno, svi ti vojnici koji su transportovani, svi ti njihovi saborci koji su bili u vojnoj bolnici i lokalno stanovništvo i stanovništvo cijele Srbije je preživjelo veliki stres. Veliki je procenat posttraumatskog stresnog poremećaja koji je zabeležan kako kod pripadnika vojske, tako i kod dece. Jedno interesantno istraživanje, 60% dece i adolescenata je 3 godine posle NATO agresije, kod njih je bio prisutan posttraumatski stresni poremećaj. Mi imamo žalbe njihovih učitelja, roditelja, kaže šta da radimo s ovom decom, ono su nemoguće, nemirni, sve su to posljedice toga. I interesantno je istraživanje kako roditelji reaguju, od toga zavisi i da li će se kod dece javiti posttraumatski stresni poremećaj. Ako su roditelji smireni, ako oni ne indukuju dete, manja je verovatnoće da se kod njih javi taj posttraumatski stresni poremećaj. Možete li kratko da prokomentarišete ove dileme naših gledalaca koji su negde razočarani i sad kažu šta sad sa ovim pozivima i tako? Pa da vam kažem šta reći, i Goran i ja smo pripadnici Vojske Srbije, rezervnog sastava za vreme NATO agresije. Ja sam također bio mobilisan, učestvovao u tim ratnim operacijama. To je praktično jedan dug koji imamo prema državi. Nije dobro izbjegavati to. Ja sam možda mogao da odem u inostranstvo, ali sam se odlučio da ostanem ovde. Tako da, šta reći? E, dobro, da ispoštujemo dvoje gledalaca na liniji, pošto smo pri kraju emisije. Halo, dobroveče. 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 Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Da li može nešto drugo da pitam nešto? Možete. Dva sina i suprug su mi bili na vežbi u agresiji kad je avioni leteli. Dobro. Jedan u Podujeva, a jedan u Bujanovcu je bio, a muž i sin u Podujevu.
pa su gigeleri sve potukli, a ja sam majka koja sam brinula o njima, to znate, dva sina, dobro i suprugini, za njega je grehota. Grehota i za njega, ali ja sam bila toliko uporna, možete da pogledate slobodno, ja sam iz Vranja, možda pogledate u kompjuter i da vam kažem, sin 71. Mile Mihajlović, da. Nenad 72. Mihajlović Nenad, Mihajlović Dušan 48. Umro je od agresije, od rata. Tužno. I mene niko ništa ne da, suprug mi je umro od ratište, dobio šećer i umro od ratište. Tužno, da. Hvala vam što ste podelili ove reči sa nama. Ne znam da li moji gosti imaju komentar, negde to nije u njihovoj nadležnosti. Poslednje uključenje, halo. Dobroveče. Halo. Dobroveče, gospođo, izvolite. Dobroveče. Izvolite, slušamo vas. Ovde je Suzana Mihajlović, radnica Filip Morisa, bivše fabrike duvana. Da, da, kažete. Htela bih da vas pozdravim sve u studiju i da pitam doktora Jovicu, profesora, kada je počeo rat, drugog dana rata, bombardovanje magazin fabrike duvana u Nišu. Dobro. Mi smo na čelu sa direktorom, možda jednu nedelju dana, onaj duvan koji se puši u balama, bez rukavica, bez maski, znači, probirali smo, dobar duvan je odvajali, a ovamo se na drugoj strani zimi, pesak, malter, cigla i ostalo, i ne znam da li je to neko spomenuo do sad uopšte, da li ima veze. Da, da. Kakve su posledice, recimo, požar, jedan problem sa srcem, trenutno sam na bolovanju. I skoro sam i bila kod doktora na više komisiju. Više puta sam merio duvan, da se da. Nema ništa. Pa me interesuje da doktor odgovori da li ima neke posledice to. Znači, da, da, razumeli smo. I radnici, svi smo to radili. U redu. Hvala vam, hvala vam. Evo, odgovorit će vam profesor. Evo, ekipa Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika na čelu sa magistrom Goranom Manićim je merila radioaktivnost i nije našla povišene vrednosti radioaktivnosti na tim lokacijama. Da li je bilo nekih hemijskih agenasa, nisam siguran, ali sam siguran u jedno da mi pri duvanskoj industriji imamo dispanzer medicine rada, koji je tada imao i jaku službu medicine rada i službu opšte prakse, specijalističku i ginekologiju, da su svi ti radnici bili pod zdravstvenom zaštitom Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika. Nisu nađeni neki teži poremećaj zdravstvenog stanja tih radnika, a na sistematskim, periodičnim, kontrolnim pregledima nismo našli neke teže hronične bolesti koje bi se mogle dovesti u vezu sa tim nemilim. Ali možemo negde da poručimo gledaocima da svi oni koji negde su umni i zabrinuti su za svoje zdravlje, da su preventivni pregledi jako važni. Da čim osete nešto, treba prosto da idu redovno na neke kontroli kad ne osjećaju nikakve tegobe, je li tako? Upravo tako. Pre toga da kažem da smo mi spremni i razmišljamo o jednom projektu da napravimo mapu hazarda u gradu Nišu. Dobro. Kao što smo napravili zionizujuće zračenje, što je Goran i njegova ekipa uradili, tačno znamo lokacije sa povišenim vrednostima ili normalnim vrednostima određenih radionukleida. Tako želimo da napravimo i mapu za sve hazarde, hemijske i ostale, na osnovu te mape vršit ćemo i sistematske preglede tih ljudi i naravno odaziv na te preventivne preglede je veoma bitan. To su ti pregledi u nadležnosti i poslodavaca, ali i su predmet interesovanja i samih zaposlenih i oni mogu sami da se jave na te preglede gde mi možemo otkriti početna oštećenja zdravlja. Ali da kažem da stanovništvo grada Niša može da bude mirno, da nismo našli neke teške bolesti koje bi se mogle dovesti u vezu sa ovakvim dešavanjima. Gospodine Maniću, za kraj, što imate da kažete? Pa ništa, mogu da kažem da je od velikog interesovanja bilo, da tako kažem, na svetskom nivou pitanje da li jeste korišćen osiromašen uranijum u tim bombardovanjima ili nije, neposredno nakon rata, tako da se sećam da je prvi, da tako kažem, izveštač koji je došao u moju laboratoriju jeste iz Japana, iz grada Hirošime. Baš interesujući se da li jeste korišćen osiromašen i kakvi su rezultati merenja. Tako da je on odlazio i na lice mesta smo ga vodili da uzme uzorak tog metka. Nakon toga, ako se sećate, kada je bila ova situacija sa obolelima iz Italije, ovih vojnika,
onda je došao jedan tim istraživača iz Francuske, koji su takođe u to vreme bili informisani da je to moguće i sama propaganda Slobodana Miloševića da je korišćeno uranijum. Nisu, da kažem, verovali da je korišćeno to, mada su ti istraživači bili i na iračkom ratištu, tamo je masovno korišćeno, mislim, taj osiromašen uranijum. Kad su došli do laboratorije, kad smo im pokazali uzorke, onda su oni i odneli deo tih uzoraka u Francusku na institut Pierre Curie kod Pariza da se zaista uvere da je to, da se dokumentuje, i oni su takođe iskopavali metkove na tim lokacijama koje su bombardovane. Tako da kažem, vladala je određena neverica da li je korišćeno uopšte. Ali da, danas se spekuliše koliko zapravo tona osiromašenog uranijuma je bačeno na teritoriju SRJ. Pa da, različiti podaci se pojavljaju. Različiti, postoji obično se taj podatak da je 10 tona, odnosno 30.000 projektila korišćeno. Tako kažem. Dobro, hvala vam puno, Mnogosanju. Hvala vam, prijetno da će i dalje biti priča upravo na ovu temu. Hvala vama, poštovani gledalci, ostati dalje s program Belimi televizije. Vidjet ćemo se ponovo sutra u 18.15. Prijetno večer.